Ima da napeva. Ajde, bre, sprdaj se, vidi koji ti je, bre, šta ti je? Jel ti njega još voliš? Jel ti njega još voliš? Ne voliš. A ponašaš se tako kao da ga voliš. E, i da te to boli. Što ne voljela, što? Pa, naravno, pa boli me, naravno me boli, brate, ne znači da ga volim. Pa ne, boli me zato što... Nedelje nema, a i kupiću i neće nedelje dok malo zaživimo. Da, zato što je sveže, eto, zato što je sveže. Ništa to nije sporno, sestra. Ja samo kažem da je bolje ta priča nego priča koja je priča. Ja to tu priča. I mene onda duša bola zbog toga sam. To ti brat kaže, ti ne zaslušaš brata svoga ništa. Šta te briga? Nema šta da se ljutiš i da... Ne ljutim se ja, nego jednostavno... Boli te. Da, pa normalno me boli, pa boli. E pa to je... Ti ja samo da znaš šta ti god bolju kaže, ti znaš da ti ja poštujem. Ostalo sve ne bi. Ma to nema veze sa tim i ja je poštujem. Za mene ona totalno... Slataš. Liko je okej. Pogodaj, kaj se da smije gora...